Ajmo Nebojša da šetamo, ajmo Zlato. Ajde dođi. Hajde hodaj lepo, šta je to? Pa kako je to padanje? O, Trunto. Trunto, Nebojša. Brzo, ajde, brzo. O, kako pada. Pa gde ti tako žuriš? Vidi kako padaš, ajde. Umori se, znači. Ajde, polako, Zlata, polako. Ajde, dođi kod mame. Aj, kakav si ti šetač, ajde. Nebojša. Vodiš ga kao... Pijanduro. Što si to obuko? Nebojša? Juj. Pa bio si bolji malo pre, ajde. Jesi. To neće ne stojiš. Ja, bravo Nebojša. Opa! Sada lepo šetam. Trunto. Nebojša. Sada vidim njegovu jabuku. Bruko jedna, ajde diži dupe. Basta. Ne mogu da verujem, mogu što se svađati nešto. Pa crko je, znaš koliko mu je napor. Mislim da se sad zadihao. Daj da mu skinemo malo ovo.